vaš životni moto? Da do kraja, dok mogu da pišem, pišem na način na koji sam to do sada radila, a to je dakle u nekom krajnjem zanosu i u naletu te inspiracije. Znači da ne pišem tek zato što sam pismena i vešta sa rečima, nego zaista kada me nešto najdublje dotakne. Ako bih razmislila šta me to motiviše, na koji način vidim život, onda bih možda rekla da mi je životna poruka: gledaj ispred sebe, pokušaj da prevaziđeš sve teškoće i da se negde raduješ onome što dolazi. Mislim da mi to pomaže da mnoge stvari koje su tegobne savladam i da se radujem onome što će tek doći. Tri ključne reči koje opisuju vaš rad: posvećenost, studioznost, iskrenost. Žena, ljubav prema književnosti i lep provod. Kratko opišite književnu scenu u Srbiji. Šarenolika, nažalost prilično zatrpana i nečim što je zalutalo i što ne predstavlja književnost, i prilično smeta pravim piscima da se njihove knjige otkriju i čitaju. Raznolik, sa prilično novim temama i sa željom da, mojom, da ona sve više i više raste. Problemi književne scene u Srbiji. Što ne postoji institucija koja brine o piscima u smislu da prepoznaje ono što je zaista umetnički vredno i da tome posveti veću pažnju i pre svega plasira u svet. Konzervativnost. Kratko opišite političku scenu u Srbiji. Komplikovana i s obzirom na ono što smo prolazili pa nekoliko decenija unazad, što se mene lično tiče, nekako mi jenjava to interesovanje za opštu klimu. Pokušavam da pronađem sebe u nekom tom svom mikrosvetu, da nekako sebično brinem, pod uslovom, naravno po znacima navoda sebično, ali kažem da se skoncentrišem i da se posvetim onome što ja radim i svojoj porodici i da pronađem tu negde mesto za nas. Depresivna. Sud kritike ili sud publike, šta danas dominira? U zavisnosti od toga o kojoj knjizi je reč. Kad je reč o toj navodnoj književnosti, o toj masovnoj produkciji i herec romanima, tu je presudan uticaj publike kojoj takvi pisci, opet uslovno rečeno pisci, povlađuju, dok od ovih koji zaista pripadaju pravoj književnosti, pa jeste presudan uticaj kritike. Sud publike, nažalost. Odnos umetničkog i komercijalnog u savremenoj književnosti. Kvantitativno je zaista dominantna komercijalna književnost. Ako treba u jednoj reči da kažem, onda je taj odnos možda 1:1. Postoji nešto što je, kako da kažem, ono populističko, što deluje kao dominantno, ali svakako da postoji neka vrsta elitističkog ukusa, ukusa probranih koji se i te kako osjeća. Da li postoji podela na muško i žensko pismo? Postoji, uprkos tome što se priča da to ne treba tako, ne treba deliti po tom rodnom principu, da postoje dobre i loše knjige, nažalost to ipak postoji, a pogotovo je, čini mi se, nama ženama, piscima, teško da se izborimo, da se distanciramo od onih drugih žena koje su, kako sam rekla na početku, zalutale u književnosti. Pa ja mislim da ta podela uvek postoji zato što je u pitanju različit senzibilitet i prisustvo nekih novih tema koje žene sve više i više unose u književnost. Mislim da je ta podela i potrebna, da ona nije neka vrsta nametnutog rezervata, nego da je potrebna zbog toga da pokaže u stvari raznolikost pogleda na svet. Da li intelektualci danas treba da ćute ili da govore? Treba da govore. Treba uvek da govore. Mada postoje zaista neke situacije kada vam sve reči
nestanu i kada je neki pravi odgovor zapravo ćutanje i ignoracija. Pa intelektualci uvijek treba da govore, ali ne mnogo, nego da govore onda kad zaista imaju šta da kažu. Da li postoje književni klanovi? Naravno da postoje. I nažalost postoje i nanosi se velika šteta savremenoj književnosti, zato što smo mi mali jezik, mala kultura i tako da se, čini mi se, mnogo toga što je vredno propušta i ne osvetli, ne posveti mu se pažnja. Dok opet neki pisci koji su duboko prosečni zaista i po daru i po svemu, ali zahvaljujući tome što pripadaju tim nekim interesnim grupama, osvajaju i neke vredne nagrade, prelaze granice zemlje i, kažem, time se zaista nanosi šteta globalno našoj književnosti. Pa ja mislim da u svemu postoje klanovi. U svakoj oblasti ljudskog delovanja postoje udruživanje, pa postoje književni klanovi koji imaju neke i dobre osobine, ali i loše. Kako komentarišete činjenicu da je Nobelovu nagradu za književnost dobio Bob Dylan? Pa eto, muzika se tu nekako prepliče sa književnošću, što mislim da na startu nije ništa pogrešno, ništa loše. Smatram to je nekim iskorakom koji nije negativan. Čak mislim da je to sasvim u redu. Pa zašto ne bi i neki autor kao što je on poneo jedno takvo priznanje? Pa pomalo me to ne spokojava, zato što mislim da u književnost sve više i više ulaze i osvajaju naš atar ljudi iz drugih umetnosti, što mislim da nije dobro. Šta na književnoj sceni u Srbiji danas znači Ninova nagrada? Znači dosta u prvom trenutku što se tiče čitanosti i što se tiče prodaje. Međutim, da li će opstati njen značaj, to ipak zavisi od kvaliteta knjige. I da li će, znači, ona na duže vreme osvajati čitalačku pažnju? Pa znači mnogo. To je vrsta reklame koja populariše roman i negde doprinosi da se čuje o knjizi, o piscu. Stevan Sremac ili Branko Miljković? To je nemoguće podeliti. Mislim da je zaista jednako su značajne jedna i druga. Pa ja sam više za Stevana Sremca. Njegov duh mi više odgovara. Vaš stav o književnoj koloniji Sićevo? Najpre, ogromno mi je zadovoljstvo što sam gost ove kolonije. Koliko ja znam, u Srbiji postoje samo dve međunarodne književne kolonije, jedna u Vojvodini, jedna ovde, i imala sam i priliku da budem i tamo i stvarno su obe sjajno organizovane. Nišlije su definitivno divni domaćini, tako da se lepo družimo, lepa su čitanja, lepa je priroda i uživamo i čini mi se i akumuliramo, barem što se mene tiče, nešto što će se posle pretvoriti u inspiraciju, nadam se. Ja Sićevo obožavam, mislim da je to predeo koji je potpuno onako nestvaran i u njemu se osjećam zaista kao na nekom drugom kontinentu. Knjiga koja treba da se nađe u školskoj lektiri? Pa ima mnogo toga. Recimo neke knjige Johna Banvila, neću spominjati naslove me, ili Josea Saramaga, eto njih dvojice, na primjer. Teško pitanje. To bi trebalo da bude neki naš pisac. Pa ja mislim da bi malo moglo u školsku lektiru da uđe nešto iz moderne svetske književnosti srpske. Da bi malo tog svežeg vazduha bilo potrebno. Evropska unija ili Rusija? Rusija. Ne treba takvu dilemu postavljati i mislim da je štetna. E pa to je teško, mi smo negde između, vrlo je teško opredeliti se. Često u životu izbegavam isključivosti. Ćirilica ili latinica? Ćirilica, naravno, mislim da knjige treba da objavljujemo na ćirilici, ja se toga držim. Ako mi pisci to pismo ne negujemo, onda šta da očekujemo od drugih. Ali naravno moramo koristiti latinicu, deo smo sveta i to je prosto praktično. Pa ja sam za ćirilicu. Šta poštujete kod drugog sagovornika dijaloga? A Ljubica meni draga, zaista je, jako je dugo poznajem. Iskrena je, topla i neposredna, jednostavna. Kod svih svojih kolega poštujem tu vrstu kolegijalnosti koju i Sonja ima i tu vrstu negde umerenosti i neke otmenosti koju mislim da pisac treba da pokazuje. Da li nešto zamerate drugom sagovorniku? Pa ne u ovom trenutku, zaista. Ne.
Šta biste poručili drugom sagovorniku? Da nastavi da piše tako kako je i do sada pisao. Pa da izdrži u književnosti. Gledali ste Kulturni dijalog.